Bojene, ova su utakmice koje dugo traju, makar je meni dugo trajalo, 6-1, razgovarao sam s tvojim kolegom, nije mu lako, ajde da čujemo tebe kratko. Šta reći, osim da danas našoj ekipi van protokola imamo 4-5 standardnih igrača. Došlo je vreme da neki igrači odmore, posle 4-5 jakih utakmica koje smo imali za sebe. 3-4 prvotinca su bili na klupi u prvom poluvremenu, date šanse mlađim momcima. 2 ili 3 su krenuli od starta, u drugom poluvremenu su ušli još 2 igrača koji su imali slabiju minutažu i mogu da kažem da sam zadovoljan. Dobro, jači trening, lagano, tako je. Mirno sve. Protivnik, kao što ste rekli, ja mu želim zaista svu sreću u nastavku i da nekako se trgnu. Počinje da nam bude žao. Tako je, da se nekako trgnu i dovedu neka pojačanja u pravom roku i da redovnije treniraju. Ali znači to bi i vam odgovaralo. Tako je. Pa vi tako možete pomoriti svi zajedno. Vidjet ćemo, vi znate da, eto, deficit je... Vi ste korektni bili, igralo tako, se, tako. Samo što se moralo da igra. Tako, lepo ste rekli na početku. Da. Ok, idemo dalje. Idemo.